Makabi očigledno, te da reći očigledno, igrači Partizana su pokušali da odbrane ovaj napad, ali će na liniju slobodnih bacanja John Shire. Pao je ovde na ovu fintu Lučić, a Shire na liniju slobodnih bacanja. 22 kopče je na to. Ubacio je jedan od dva. Mačvan moraće sada brzo da ide jedan šut za 3 poena. Traže se iole pristojna pozicija, međutim dobra igra u odbrani Mačvan. David Blatt, nešto što radi i veliki Željko Obradović. I sada Partizan u neugodnoj situaciji, dalje su pri vrhu tabele, ali imaju već 11-6. Cedevita je Smith, ide se odmah na faul na Hendriksu. Gledajući kako je Hendriks izvodio penale, dobar prekršaj i dobro su ovom odbranom usmerili ovo dodavanje ka Hendriksu, ali pitanje sada koliko i prosto promašaj Hendriksa mogu da utiču na ishod ovog meča. Promašio je prvi put Makabi, pretpostavljamo iz ambasade Izraela u Beogradu. Drugi put promašaja, mnogo toga mora da se poklopi, za početak mora se ubaci trojka i to brzo, a to će ići teško. Lučić ne pogađa i ovo je završena priča. 78-84, na kraju pobeda Makabija u 4 duela, treći trijumf košarkaša Makabija. Vidjet ćemo, za očekivati je novi duel Makabija